Pevačica Zorica Marković očekuje da posle Zadruge 5 Dejan Dragojević i Dalila Dragojević nastave sa svojim emotivnim odnosom. Ja i dalje tvrdim da je između Dalile i Dejana sve stvar dogovora, da će se oni nakon izlaska iz realitija pomiriti. Mi smo bili u realitiju, gledala sam njihove šifre, dogovore, razgovore, meni je sve jasno. Ona se jeste zavozala, ali to se sve brzo zaboravi. Dalila neće odustati od Dejana. Ja njemu želim da se vrati porodici, a sa njom neka radi šta hoće, mada ga ona neće tek tako pustiti, jer samo kod njega i sa njim može da radi šta i kako hoće. I Filip je tu provalio o čemu se radi. Nema emocije ni strasti kod cara i Dalile, govori Zorica za Svet, a prenose mediji i dodaje da je čula da se za Dragojeviće sprema i stan u Beogradu, napolju se vodi veći reality nego unutra. Znam da su ranije učesnici od fanatika sve i svašta dobijali. Ti fanatici, ne mislim ništa loše, žele da pomognu, znam ih onoliko i meni je to okej. Okay. Čula sam da Dalili hoće da poklone stan, smatraju ljudi da ona to zaslužuje i da tu treba da živi sa Dejanom. Možda hoće neko i da usvoji Dalilu, otkud znam. Iako ima svoje favorite i želela bi da neko od njih pobedi, Zorica kaže da će prvo mesto uzeti neko od takozvane trojke. Lično bih volela da pobede Anđelo, Miki ili Stefan, ali realitiju su doprinele druge ličnosti, Dalila, Dejan i Filip Car. Sve zavisi koji je nivo svesti kod naroda i za koga će gledaoci odlučiti da glasaju. Da li je to ona bruka i patnja ili car koji je sve provalio. Dalila i Dejan su se sa mnom u trećoj sezoni svađali onoliko, vređali mi porodicu, a sada se bune kada im neko spomene nekog bliskog. Sinove su mi spominjali u najgorem kontekstu, ali ja sam takav čovek, prašta, rekla je Zorica.